Grad je dobio priznanje za projekat izgradnja puta i potrebne infrastrukture Bački Vinograd i Ašot Halom, koji je realizovan u saradnji sa partnerima iz Mađarske. U okviru projekta izgrađen je put koji povezuje ova dva mesta. Izrađena je planska dokumentacija za biciklistički put i sa mađarske i sa srpske strane i idejni planovi za granični prelaz. Uspešnost ovog programa nam se vidi kada znamo da zahvaljujući ovoj planskoj dokumentaciji vezano za izgradnju objekta i pripadajuću infrastrukturu, sada se već gradi objekat koji će služiti na ovom graničnom prelazu koja je već sada u završnoj fazi. I ako sve bude po planu išlo, ovaj granični prelaz će se zvanično otvarati tokom početka sledeće godine. U društvu najboljih našao se i projekat Gin Endo, koji je odeljenje ginekologije Subotičke opšte bolnice realizovalo u saradnji sa kolegama sa Segedinskog univerziteta, a koji se odnosio na ispitivanje neplodnosti i implementaciju opreme koja treba da pospeši učešće minimalno invazivne hirurgije u takvim slučajevima. Ono što ostaje, a to je ono održivost ovakvog nečega što radimo. Održivost se zasniva na tome da mnogi od ljudi koji hoće da dalje da rade će moći da dolaze, kao što i dolaze. Znači, obaveštavam da je 120 ginekologa i hirurga do sada prošlo kroz našu bolnicu, ostavilo svog traga, učilo na takvom jednom virtualnom simulatoru da ne uči na pacijentima, učilo na takvom virtualnom simulatoru i pokušavalo da svoju veštinu operativnih zahvata podigne na takav nivo da ih može posle u svim svojim bolnicama u drugim gradovima primeniti. Zoološki vrt u funkciji obrazovanja naziv je projekta ove institucije sa Palića realizovanog sa kolegama iz Segedina koji je poneo epitet najbolji. U zoološkom vrtu ovim priznanjem se posebno ponose jer je zoološki vrt više od 3 decenije uključen u pedagoški rad. Projekat je bio podeljen u nekoliko celina. Jedna je bila izgradnja jedne učionice. Drugi jedan veliki deo, to je razmena dece, Subotičke i Segedinske, i u tom delu je učestvovalo preko 7000 dece u 18 turnusa. To je izgledalo tako da deca iz Segedina dođu u zoološki vrt, tu su im domaćini naša deca i zajednički provode jedan ceo dan rešavajući neke zadatke. Još jedan segment je bila i razmena radnika. Otvoreni univerzitet je priznanje dobio za projekat Crossovers koji je imao za cilj podsticanje kulturne saradnje između Hrvatske i Srbije. U okviru njega održana je jednonedeljna radionica tokom festivala evropskog filma na Paliću koja je rezultirala sa 5 rok dokumentaraca. Otvoreni univerzitet je izvršni producent festivala evropskog filma Palić i želeli smo da i putem ovih projekata na neki način obogatimo sadržaje festivala i da opet omogućimo većem broju mladih umetnika da dođu, da nauče nešto, da se upoznaju sa evropskim filmskim zvezdama, evropskim režiserima, a usput naravno i da steknu neka nova znanja i iskustva. U poslednjih 6 godina od više hiljada projekata prekogranične saradnje iz Subotice odobreno je 400, a do sada je za najbolje proglašeno 15.